Tebe nismo za sada sreli, možda nam se kratko predstaviš? Evo, dolazim iz Splita, ime mi je Božo Panić, poznati kaže Reti Mareti. Imam 35 godina, po zanimanju sam kuvar. I evo, dolazim ovdje da se malo zabavim. Prva sezona, eto, malo nova iskustva, nove ljude da upoznam. Ovo mi je, dođe mi taj godišnji odmor. Aha, jesi do sada pratio reality? Jesam, sve sam pratio. Aha. Pratio sam od prvona treću malo i onda u četvrte, kad mi je prijatelj ovaj Filip ušao, car. Kažeš da si sa Filipom prijatelj, je, ja se čuo sa njim, je li on i preporučio? Je, čujemo se, on me preporučio i vidio je moje ove vrline i ove sposobnosti da nešto napravim unutra, da napravim neki hype, neku svježinu novu unesen. Ako će li ti se Filip pridružiti najmanje? Ne znam. To o tim njegovim stvarima, privatni to. Ali evo, dolazim iz Dalmacije pa ću malo taj primijeniti taj humor, naš dalmatinski taj humor, show, ta ono. A da li si imao prilike da upoznaš Aleksandru? Nikolić Filipovu? Nisam. Te privatne stvari, to me ne zanima. Kako reaguje tvoja porodica na tvoju ulicu? Moja porodica? Briga mater. I briga i braću. Mislim, pratit će, gledat će oni, ali ne. Ja sam najbitniji. Bitno je da je meni dobro, da me moji prijatelji podržavaju. Mislim, podržava me mater i sve to, ali bitno mi je da ovi moji iz Splita, moji prijatelji, a imam i puno Goriće, Split, Dalmacija, tako da, a imam i ovdje. Imaš podršku, znači. Da, imam ja i u Beogradu ljude, i u Nišu, i u Bosni sudje. Zato je, ljudi znaju kakav sam, da sam iskren. I sve što kažem, da ću to i učiniti, što sam obećao, što se tiče unutra, u kući ulaska. I znaju da nema ni glate na jeziku. Misliš li da ti je to plus što si drug Filipa Cara? Misliš li da je to dobro? Pa nije plus. Ja se ne vadim na to da ja sam sad njegov prijatelj, drug, nebitno, i da ću ja sad radi toga dogura. Ja ulazim sebe predstaviti. Ja ulaskom sebe predstavljam, da. Svoju promociju radim i naravno ja ću na moj učešćen unutra sudjelovanje, ja ću prvo opravdati povjerenje mojih prijatelja koji su se založili i naravno opravdati povjerenje velikih šefova, velike šefice koja isto dala svoje zeleno svjetlo da ja budem unutra. Ma čekaj, da si ti bacio oko na neku devojku, da te pitamo sada? Šta će, vidi, dvije cure. Pa tu je Barbie, ova plava. Četiri od tri zauzete. Ima kliton, ima 60 ljudi će biti, valjda će biti od ti 60. Imaš otprilike one u glavi sa kim bi mogao da dijeliš krevet? Pa ne znam, evo, sviđaju mi se, kao što sam rekao profilu, sviđaju mi se djevojke ovako, crne, plave, temperamentne, pošto smo mi isto Dalmatinci, imamo taj temperament. Znači, spreman si da se svađaš? Ja sam rekao, bude li svađe, ja neću da na sebe. Hoću verbalna, fizička, ne. Fizič neće me niko natjerati, navesti. Ma nema šanse, rađe ću bazen, glavom uzi do pali, nego se ja gubim to honorare, ja došao, lijepo se zabavi, bit ću sa svima dobar i vidit ćemo pa kako bude išlo. A volim ženske, šta ja znam, ovako tipa, ne znam, Maja Marinković. Dobro, dobro. Volim ovako malo. Dobro, i Maja voli tamo više na tu stranu, ka Hrvatskoj, da ide ka Zagrebu. A čekaj, da li će Filip sada ti zamerio ovu izjavu s obzirom da je Maja bila sa Filipom? Pa šta će, oni su svoje raskrsni, šta je oni meni zamjeri, ja i on smo drugi, nemamo veze više s nome. Ja čekaj, si uopšte komentarisao sa Filipom Maja? Nisam, to ne radim, to stvarno ne ulazim u te njihove privatne, gledam sebe, ovako s njime se čujem ovako.
u treningu i tako te neke stvari, ali te privatno ljubavne veze, pa raskidi to, to mene, to mi liči ono to da smo babe, pa onda ćemo pričati, čakulati. A koliko dugo se vas dvojice poznajete? Poznajemo se, evo, pol godine. A smo ono, to da se poznajemo 10 godina. Stvarno me zagotivija čovjek, ispoštovao, i ja sam mu rekao, ja to njegovo povjerenje, prijateljstvo, nikad neću razočara. Ne samo njegovo, nego i svi ljudi koji su se založili, koji su tu uz mene, a imam ni puno, imam jaku publiku i ove prijatelje, tako da bit će ovaj vatreno krštenje unutra. E, u reality ulazi dosta ljudi koji su nastrojeni ka istom polu, ljudi koji su menjali pol, javno govore o tome. Kako ćeš reagovati na to? Pa dobro, ja, dobro je, pa nemam ja ništa protiv. Ja poštivam svaki ovaj poštivan svačije opredjeljenje i normalno i vjeru i ovaj naciju i sve, nemam problem sa tim. Do se niko ne dira, u mene je dobro. Šta ćeš ako Uroš krene da ti baca neke varnice? Evo, već je počeo baca. Već je počeo baca kust, mać. Pustite mene, ja sam, mene zanima samo ženske žene, starije, mlađe. Rasne. Sve punoljetno. I ma, nema te, možemo se šali mi. Da. Zafrkava, zajebava i to, što nije meni problem. Možemo se mi sprdati to, do neke granice, normale, naravno. To. Sad, ima, nisam ja, bit ćemo tamo kandidata, tako da, ali zvezat ćemo se, zaprtava i tako.